Pozdrav, ja sam opet u prirodi i baš sam završio sa čitanjem prva dva broja nove mange od Lokomotive. Ovo je bukvalno izašlo pre koji dan. U Planinama ludila ovo je adaptaciju je radio Go Tanabe, koji je posvetio svoju karijeru bukvalno adaptiranju i crtanju priča od Lovecrafta i ovo je jedna od njih, možda i najpopularnija. Stvarno jako dobra manga. Danas ćemo je malo otvoriti, vidjeti kako to izgleda iznutra i neke sitne detalje uporediti sa ovim deluxe izdanjem koje je Dark Horse izbacio u Americi, koje je stvarno fantastično, jedna od možda i najboljih deluxe izdanja. Tako da provacit ćemo se na pogled od gore. Naravno, ono što je nama najbitnije na početku jesu same dimenzije. Kao što vidite, to je skoro isto kao ovo deluxe izdanje od Dark Horse-a ovde što se tiče dimenzija. Iste dimenzije kao što je dobila i naša Kaja, tako da će dobiti puno više prostora na papiru da uživate u crtežu. Oba dva broja dolaze sa ovim dust jacketom ovde ko to voli, a ovako to izgleda iznutra, veoma minimalno kada se skine to korice, što se meni stvarno jako sviđa. Ja bi u stvari ne bi imao ništa protiv ni da su mange ovakve, ali znam da ljudi vole da imaju lepu naslovnicu, tako da ćete to biti u oba broja. Ono što sam ja primetio, što je meni bilo zanimljivo na samom početku, u stvari, kada sam počeo da uspoređujem ovo englesko izdanje sa našim, jeste koliko su u stvari prevodioci odlučili da drugačije iskoriste mesta gde će staviti sam prevod i sam tekst. Ovo nema kod nas, ova prva stranica kao ni ova stranica ovde koji su stvarno jako, jako dobri, imaju taj neki srebrni prelaz koji se meni sviđa, ali onda sve što vidite ovde, čak i ove stranice u boji, naći ćete i u izdanju Lokomotive i ovaj crtež normalno isto nema kod nas, nažalost. Tu su onda ovo i dolazimo do prve stranice koja i donosi prve razlike između ova dva izdanja. Evo da vam pokažem i ovde kod nas. U stvari evo ga i ovde ima ovaj prvi crtež, što je super. I onda naravno dolazimo od tih stranica u boji i kada okrenemo ovih par stranica vidimo koliko su naši odlučili da stave skoro, ne čita prevod, ali dosta prevoda ovde i koliko su Amerikanci odlučili da to rašire skoro na svaki panel, barem pomalo. Čim se okrene sledeća stranica, može da se vidi koliko su onda naši morali ovde da uguraju još više prevoda koji im je falio na prvoj stranici, a Amerikanci su to sveli ovde na minimuma i onda na sledećim stranicama i ovo se protiče kroz čitavu mangu. Vidimo kako negde mi imamo više mesta za crtež, dok negde više mesta zato imaju Amerikanci. Ovde skoro nema nikakvog teksta, sem ovde u ćoškovima, dok na našem izdanju vidite da ima na ova 3 panela. Tako da eto, to su, da ja kažem, neke najbitnije razlike, ako ne uzimamo u obzir sam dizajn, normalno je to dokorčeno i sve ostalo. Tako da to je minimum minimuma, ja sam stvarno jako zadovoljan kako su oni ovo predstavili ovde i kako to sve izgleda, papir je jako dobar, crtež je odličan, sviđa mi se što je veći format, nadam se da će nastaviti tako i izgleda da se čeka neko iznenađenje pred kraj godine koji će vjerojatno biti kutija za ova izdanja, ovo ima 4 broja, tako da eto, ko je fan toga moći ćete da nabavi. Crtež je fantastičan, stvarno prenosi taj, ne znam, tu neku tminu, to nepoznato, to drevno, to nešto što mi ne možemo da shvatimo i taj horor svega toga savršeno na papiru ovde. Ja mislim da Tanabe stvarno zna i on je pravi čovek za adaptacije Lovecrafta i kao što sam rekao, on je posvetio svoj život tome, preveo je ili adaptirao mnogo njegovih radova i to i dan i danas radi i Dark Horse skoro konstantno izdaje njegove mange. Prelepi pejzaži, jako dobar crtež i ako dopustite sebi da se stavite u noge i ruke i tela ovih istraživača koje ćete ovde pratiti, ova manga stvarno može da vas uvede neka neverovatna mesta. Stvarno može da vas uvede tamo da niste bili i da zajedno sa ovim likovima spoznate nepoznato. Tako da stvarno bih vam preporučio da nekako dopustite sebi da uđete u njihove patike, uđete u njihove cipele i odete u ovaj svet. Ja mislim i dan danas mi obični ljudi ne znamo puno o Antarktiku, a ovi ljudi tada nisu znali ništa. Oni se bukvalno upuštaju u otkrivanje nečeg što čovjek nije video, nečeg nepoznatog, nečeg ludog, nečeg što skoro izgleda kao druga planeta i stvarno je super vidjeti koliko prvo se oni čude tim najobičnim stvarima i onda polako, kao i svaka dobra priča, pogotovo Lovecraft priča, približavaju se tom ludilu sve više i više, jedan po jedan, mami ih to istraživanje, mami ih znanje, mami ih to nešto neobično, to nešto vanzemaljsko i naravno to će ih koštati
i života, i svesti, i uma, i svega ostalog. Neću previše zadržan stranicama da ne bi otkrio onako puno priče, ali iako ovde ima dosta likova i neki od njih su ti profesori koji imaju različita zvanja i koji interesuju različite stvari i oni vuku priču napred, oni nisu nešto sad onako duboki likovi, ovo što vas interesuje ovde je sama avantura, sam vibe, to nešto što oni istražuju, tako da niko se ovde ne upušta u to zbog nekih, da kažem, veoma kvalitetnih likova. Ovo je taj kamen koji nađe, koji predstavlja nešto nevjerovatno, nešto što možda postoji tu, neka bića koja postoji tu od početka sveta i imate ove prelepe crteže ovde, što oni kažu fatamorgane, koji možda i nisu to, možda su pogled u neku stvarnost koju mi ne možemo da vidimo ispred nas, zato što smo samo obični ljudi. Okrenut ću tu, kada dođemo prvi put, to je pred kraj same mange, malo kad vidimo, da kažem, više tog Lovecraft horora i tih nekih čudnih bića, kao što možete da vidite ovde. Ja ne znam da li možete da vidite koliko je ovaj art stvarno jako dobar i fantastičan, ali ovo je jako dobra priča. Super, oba dva broja, mislim, ja sam stvarno živo čitajući ih ponovo i ako vam se svidi ovo, ili ako ste možda na granici, ne znate da li kupite treći broj i četvrti, verujte mi da u trećem broju te kreće pravo psihičko ludilo i raspadanje. Tako da, eto, ovo je onako brz osvrt na ovu novu mangu Lokomotive koji, ja ne znam, oni stvarno šaraju gore dole, ne znam, ne mogu da uhvatim nikako njihov osjećaj za to što će sledeće izdati, ali ovo je nešto što treba kupiti, što treba podržati, imaju super dobra izdanja i drže se tih nekih mangi koje možda nikom od nas ne padaju na pamet, iako je ovo poprilično popularno u Americi, kao što ste videli, ja imam ovo deluxe izdanje i znam još neke naše ljude koji ih imaju. Čitajte ovo je stvarno jako dobro i nadam se da ćete podržati ovo, čak i ako niste za mange, ako ne volite mange, nije toliko taj neki crtež koji bi možda vi pomislili da je manga crtež, iako ja ne znam što to znači, ali u svakom slučaju dobra priča, odlična adaptacija, podržite ovo, kupite ovo. I to je to, stvarno jako dobro izdanja. Ako kupite ovo, pročitajte, javite svoje utiske. Ja ovdje da se okupam i ako duva neki vetrić, danas je dosta opuštenije nego ovih zadnjih par dana, tako da treba to iskoristiti, ali vidjet ćemo i da li će kanal to dopustiti, pošto je stvarno, kao što sam rekao, veoma kritičan. U svakom slučaju, hvala svima i vidimo se u sledećem videu.